Su mene učili da znam kako treba nego kako ne treba. Nisu mi pokazali dokle i šta mogu, ja sam naslućivao i slutim, a mogu, rekao bih da mogu. Nisu mene učili da znam da volim, nego su me voleli. Nisu mi pokazali kako se zaljubljuje, ja sam ljubio. Nekako si zaljubio. Nisu mene učili da znam da patim, nego sam se napatio. Nisu mi pokazali gde tuga stanuje, nego mi se u dušu uselila, a ja se selio, više se ne selim. Sad živim sa tugom u sreći. I učili su me svašta nešto, svega po nešto, ja ničeg se toga i ne sećam, jedino pamtim ljubavi, pamtim i tuge, i selidbe, ali samo jedno znam, srećan sam.